Crvena zvezda i Partizan nikad neće moći da kažu da pravimo igrače, pa šta bude. Dakle, to su timovi sa armijom navijača i oni će se uvek boriti za rezultate i to najveće moguće i to tako treba da bude. Rezultati će dobrim delom zavisiti od financija, to je nešto što ja ne mogu da predvidim šta će se dešavati u budućnosti.